Poštovani Piroćanci, dragi Somborci koji ih vidim u velikom broju, imam izuzetnu čast da vam se obratim ispred gradskog veća grada Sombora. Za nas je velika čast svaki put kada neko pomene Staparski Ćilim i kao što je predsednik istakao da ranije nije čuo za njega, a danas zna, to je pokazatelj da smo već nešto postigli i da smo već ostvarili napredak. Ono što je naša ideja je da, pored toga što ćemo Staparski Ćilim praktično spasiti od sigurnog nestanka, što ćemo tako zaštititi deo baštine, ne samo Sombora, nego čitave Srbije i ovog regiona, da će on, mi se nadamo, u bliskoj budućnosti omogućiti egzistenciju i to pristojnu egzistenciju jednom broju ljudi. Takođe, ono što smo naučili od Pirota i ono što se nadamo da ćemo uraditi jeste da će ovaj model saradnje i ovaj model spašavanja kulturne baštine i njenog pretvaranja u uspešan model za biznis biti kopiran i dalje. Znači da će se ta saradnja nastaviti. Ja bih želeo da iskoristim priliku da zahvalim ljudima bez kojih se ovo ne bi dogodilo. Naravno, to je njena ekscelencija ambasadorka, gospođa Fini, to je predsednik opštine Pirot i to je naravno NALED, Violeta Jovanović. Hvala vam, nadam se da ćemo se sve češće viđati u ovakvim prilikama i da će saradnja između Pirota i Sombora biti intenzivirana. Hvala vam.